Ništa, sve čisto, sve čisto, sve! Jedan, Igra! Igra! Golman! Sada ti sira puli tu čovjek. Sviram kad ima i dalje lop. Kada sviram, on kaže sam. Kada sviram svira kad imaš lop ti dalje. Ništa, idemo. Ovde bre. Idemo. Dobar, dobar. Može igra. Igra, može. Igra, može. Idemo, stavi, može. Treći. Idemo, ajde. Idemo. Nazad, bež, beži brže, nazad, idite nazad. Traži faul, ovo da svira faul, da svoj na lopu, daj bre. Igra. Imaš i dalje lotu, kontrola, trži sada sviram. Evo sabre, evo sabre. Koji kaže da svira, sada sviram. Pustio sam ti, pa ja sam te rekao igra, igraš i dalje imaš lopu. Igra. Ti si bolje video, tako? Daj ne zajebaj bre, kako ovo se bre? Igra. Luki! Ej! Ej, što je jedno drugo? Njega! Ja! Ej, ajde!